Bo Ti si auto i tako govno jedno, dalje. ne daš mi da kažem ništa. Ti si govno jedno, I znaš? meni nisi dao Boli posljednjih me pola kurac sata. više. Boli me kurac, znaš? Kako tebe istina Boli me, boli. ne boli mene istina, Ti mene si boli što me ne znaš da završim. Što meni tebe boli govorio, istina. ne, ti si Tebe meni boli govorio istina. kako ja Pozdrav nisam za dolazila. Nadicu, pozdrav za Bakamaru. One znaju ko je njima bio tu. Vrlo dobro One znaju, znaju vrlo dobro odlično ko je znaju. njima bio tu kad ti Slušaj me, nisi bila Slobodane, tu, znaš? ti si sam govorio kako ja nisam htjela da se javim kao tvojim roditeljima. Prvo, ja sam bila milion puta kod tebe, Ti si iskreno, bila. Ja sam te iskreno. molio da dolaziš, Više dođeš sam puta unutra. bila ja Ti kod tebe se... nego ti Pa kod mene. tvoja mama je govorila Više mojoj sam ja mami. puta bila... Hoćeš da mi hoćeš da mi dozvoliš da kažem, hoćeš da Ajde, jedeš govna do kraja, rec. a? Ja Rec. bih mrtio. Alo, bre! Bože me sačuvaj. Slobo! Pun mi te više kurac, znaš? Mi te pun Slobo, kurac da ajde, me ajde, predstavljaš ajde, kao govno. nastavi. Pun mi te kurac. Evo ti scenariju. Šta je? Možda mi se tu mrštiš više. Meni je ovo smiješno, Meni je Slobodan. smešno, sereš o meni, non stop sereš, pričaš A laži. govori, laž. Znaš, da, pričaš laži jebene. Laž. Pričaš laži jebene o meni, bre, Ti večito. pričaš o meni laži kako ja Prekini nisam... više, Slobo, smiri prekini se, koji više. ti je kurac? Prekini se, Prekini mrštiš više. što da se sežeš te zube, ko šta debili se mrštiš? izgledaš. Hoćeš da me Zato udariš, što šta? priča, neću ja tebe zdarim. Ako, Pa onda nemoj e, da mi se ti mrčiš, znaš napriči do kakve si normalno. ti Nemoj da nervnih skačeš na slomova mene. mene dovodila Nemoj da napolju. skačeš na mene, Da lepo nisam, sedi tamo, da ti vidim ti nisam odande. prišao nikad, Nemoj da mi nikad te prilaziš, nisam... vidim te odande. E, slušaj, znaš odlično do kakve si nervnih slomova Vidim mene te napolju odande. dovodila. Znaš odlično do kakve si nervnih slomova mene napolju dovodila. Nikad u životu nisam ti prišao, nisam ruku ako stavio na tebe. Sad nemaj predstavljaš molite kao grsica. Molim te, znaš? Sedi tamo, pa nemoj da Neću mi ja sedim prilaziš i tamo. nemoj da mi Neću ja govoriš sedim tamo. da Boli praviš te me face. kurac više da pričam s tobom, znaš? Zato što ti istina boli. Mene istina boli. Tebe istina boli. Ne, ali nećeš da me sazove. Tebe Evo, istina pričamo boli. Ti, normalno. alo, Evo, Luko, pričamo ti dođeš normalno. kod mojih roditelja, sediš s Dobro. mojom mamom. Ja te namolim da uđeš. Ti kažeš ući ću ali na 5 minuta. Da. Uđeš s moja mama ti priča, pita dve stvari. Ti tipkaš telefon, nisi se udostojala. Nikad se ne udostojiš da joj odgovoriš. Evo, kunem se Bogom. A ti, Bogom kako se si bio kunem prema... očima svojim da se Kako si tako ti ponaša. bio? Tvoja Kako mama si je, ti bio prema tvoja mojoj? mama. Ti si dolazila, nisi htjela da uđeš na prozor. Preko prozora si pružala ruku moje mami i tati. Tvoja mama je govorila, tvoja mama je moje mami govorila. E sad kad bude došla, ti joj kaži, e, ne možeš da uđeš unutra, nego idi na prozor da mi se javiš. Na Prvo, to ti dobro tvoja mama. znaš da je moja mama se zezala u tom smislu i ti vrlo dobro Ali znaš je da moja imala mama odličan nikad razlog za nije čovjek. želela da ja budem sa tobom. Ali ja se ne baziram na Jao, to idi u hotel, jer molim te, meni neću te se gledam više. roditelji Znaš, ne mešaju moju vezu kao tvoje. idi više, A to ne što mogu ti da te istina... gledam. Ne Ajde, vređa Slobodane, mene vrati se. istina, Lepo neću pričam se sa tobom. vraćam. Ja Pun lepo mi je pričam sa kurac tobom. tvojih laži više. Pun mi je kurac tvojih Jel laži. nisi Pun ostavljao mi je kurac kofer tvojih... ispred? Viš ti ko je to Ne. gluper da je. Jel to laž? Jel to Ne, to laž? nije laž. Ali to se desilo jednom ili dva put. Jednom se Kad sam desilo. išao na trening, Evo. nemoj praviš od toga pompu, bre, Ja se debilu kunem jedan, u bre. svoju Ja majku, se da to kunem nije u bilo Boga. jednom, ni dva U puta, niti Boga da je se bila mala. kunem. U Boga se kunem. Koliko si se ti kleo, čudi me da si još uvek živ. Znači, kakve stvari si ti Ne, ja se izgovorio? nikad ne kunem kad lažem. Nikad se ne Ti si kunem kad lažem, predstavio znaš? predstavio Ako neko ima mene. muda prizna sve, ja imam muda prizna sve. Ti si predstavio mene. Što ne kažeš lepo nakon svadbe kada je tvoja majka zvala moju mamu i rekla, bukvalno ono klela kao ne valja im to da ne pređe preko praga i tako dalje. Šta tu kletva? I Moja mama kada je je rekla tvoja da ne mama valja kad mlada... A to je alo, bacanje slušaj ovako, to loših. je znaš i ti odlično da je to rekla, zato što ti nisi udostojala sutradan da dođeš do mene da Ja pozdraviš sam se dogovorila s Silviju. tobom da neću dolaziti. I ti, mi smo se dogovorili. Ja sam tebe rekla, ti si rekao ne moraš da Pa ti dođeš. si onda klasičan idiot. Što sam ja klasičan? Zato. Što mi tad nisi rekao to? Što Pa sad rekao govoriš sam. to? E, to Pa rekao, govori mi o smo se tebi. posvađali na krvi nož, tača Ti lupaš si bre meni rekao gluposti. da ne moram da dolazim. Zato što sam ja Zato što smo se rekla... posvađali, bili Ne, zato debeli. što sam ja na neku drugu stranu napravila neki, nešto smo napravili neki kompromis. Ja sam Koji rekla si dobro, ti? ali neću da Koji dolazim si ti sutradan. manipulator? Koji Ne, si ti rekla sam da neću. diplomata? Meni se kunem ti se, evo, majke, ja ti se Znaš šta je, divim. meni je Ja ti jako se smiješno divim. kad ti Ja vrlo ti se dobro znaš divim. Ja da ti ja se govorim divim. istinu. Nadam se da ćeš da pobediš Pa majke mi, moje onda, mile, kunem ma ti se Bogom. meni ta pobjeda Kunem uopšte ti se ne treba, ti Bogom to da vrlo dobiješ dobro znaš. 50.000 da zadovoljiš svoje, Meni da to kupiš uopšte sebi ne treba. stan, da Šta više, ja zadovoljiš bih sebi voljela ti da osvojiš ti svoj ego. 50.000. Ne treba meni ništa. Treba ti Ne, itekako, meni ne ne treba treba. mi I ti to ništa, vrlo mi ne dobro treba. znaš. Treba mi da Meni dam ne tebi da treba, mi ja nisam ostiš na zbog toga miru. došla. Da trebam Ja sam zato. došla ovde, meni je ovo terapija. Tebi Ja to mogu tebi terapija? da Ne, kažem sve što ne, ja mislim i da ne ne, ne, gledam na ne. TV-u, Imaš ti odličan da ne razlog da si gledam na došla ovde. Ja TV-u. znam taj razlog u čemu si Nemaš došla. ti pojma razlog, Znam to ne zna odlično. niko. Znam, pa ja znam. Ja Veruj mi da gledam na znam. TV-u kako sereš i A to što lažeš. ti misliš da ja ne znam, I ne znam mogu da ti odlično. odgovorim. Sad sam ovde i mogu da Misliš ti da ne mogu da odgovorim. dopre informacije? Mogu. Kada tvoja majka vređe moju mamu i kao nisam, neće te pitala šta je to tako bitno, kao šta je to važno. Ti si, kada je tvoja majka meni izvređala kad smo se vratili sa medenog meseca iz Rima. Ti si, kad Šta smo ti izvređao? izašli napolje, ti si Šta meni ti izvređao? rekao,
kada je izvređala moju mamu i kada ona mene napala i govorila mi svašta. Nije izvređala tvoju mamu. Šta, da li je rekla jednu uvredu za tvoju mamu? Šta si ti meni rekao kad smo mi izašli u dvorište da je mrvica bila? Šta si mi rekao? Šta si ti rekao? Se ne sećaš? Ne. Rekao si mi izvini za ovo. Pa izvini za neprijatnu situaciju. Koja je tvoja majka, šta je meni sad govorila? Ja sam čutala i samo sam je pustila i onda kad se osilila i kad je krenula ona osilila. Kao šta to biti osilila. Kad je vidjela da ja ništa ne odgovaram, e onda kad sam odgovorila, ti sediš tu pored, eto opet je situacija. Sediš pored pa, i čutiš i dozvoljavaš, tebe, znaš? Ne. Ali dozvoljavaš moja majka ti da se ja svađam sa tvojom majkom. Dok ti sediš najgore, tu, ja to nikad ne bi dozvolila. Najgore. I ja sam se okrenula prema tebi i rekla sam Slobodane, da li Alo, moguće? Znam ja odlično šta je bilo tu. Znaš, no, moja majka najgore što je rekla za tebe i tvoju majku, za tvoju majku je to što... tvoja majka, moja mama u stvari uopšte nije rekla ništa loše za tvoju mamu. Rekla je, što sad mora da znači ako ona, ako tvoja mama radi u ugostiteljstvu toliko dugo godina, da ona zna nešto bolje od mene, možda ja nešto znam. To je rekla. Nije tako rekla, ti to vrlo dobro znaš. Nego šta je rekla? Ne tim rečenicama, ne tim A tonom. Rekla, nego je ponizila moju mamu i njen posao. Nije ovdje ponizila tvoju mamu i njen posao. Ne. I ti si se meni Slobodane posle toga izvinio za to. I to kako, govori meni sve. Na koji način je ponizila tvoju mamu i njen posao? I ja tebi govorim na tom koji način je ponizila tvoju mamu i njen posao? Aj, reci mi. Rekla ko da je to bitno, ko da je to neka nauka napraviti tako nešto. Pa to je aludirala na hranu i na te gluposti koje... Na organizovanje. Pričali smo o organizovanju. Dobre. Nemoj da pereš. Jer ti si sam rekao, izašao napolje i rekao, meni izvini za ovo. Da organizuje koje će salvete, a budu ona fazona svađa. Ti si sam meni rekao, izvini za ovo. Za tvoje, pa da, zašto ja znam... ponašanje tvoje majke. I nemoj sad da glumiš pa zato što sam znao da ako ti rekao, izvini, ćemo se posvijeti još gore. A jeli? Samo zato. Znaš, a to govori onda tebi o tvom stavu i kakav pa si ti, kakav kao osoba. Koja samo govori tako nešto. Blamiram se kako sam bio debil. Ti se blamiram da. Sam dozvolio da živim život koji si ti ja te okrenem prema tebi i govorim ti Slobodane, ne mogu da verujem da ti čutiš i dozvoljavaš da se ja svađam sa tvojom mamom, meni je to dno dna. Pa ti se svađala s njom, ne sa mnom. A ja neću sigurno s svojom mamom se pozivati. Ne, nisi se, ona je mene napala i ti dozvoljavaš tako nije nešto. Nije te napala uopšte. Slobodane, mi smo pričali nakon toga milion puta i ti si priznao sam. A zašto te je napala? Mnoge priče kruže, zašto nisi došla, on dolazi sam sa tvojom venčanicom i sve tako. Ti sve zato stvari što, koje smo svi mi dogovorili, ti ne smiješ tvoje mami da kažeš. Da milion stvari da, znaš alo, dogovor, nego ispada alo, sam ja negativac. Alo, kako izgleda to? Iskreno, kada, mene zaista boli znaš, uvo šta tvoja govno, mama misli. Ti si jedno govno, znaš? Znaš, meni je bilo bitno šta ti misliš. A ti si sedio na dve stolice koji ne znam da kaže nikome ništa. Za sve imam jebeni argument. Nisi smeo meni da kažeš, nisi smeo, slušaj me, činjenica je, da nisi smeo meni da kažeš, nisi smeo svojoj mami da kažeš. Ne, svojoj mami neću kažem. Tu da jesi. Ta žena znam koliko se borila za me. Nemaš ti šta da kažeš, nemaš ti sad kažeš nju ružno, nego treba da imaš svoj stav. Ja i da nemam isto mišljenje kao on, isti stav, ja neću nju da kažem jer ona zna koliko to nju možda povredi. Neću, ja ću predijem protiv sebe nego protiv nje jer znam. Pa zato si tu da jesi. Da ona za mene živi. Zato si tu da jesi. Zato što nije reći nekome istinu. Reći nekome istinu ne znači da ćeš ti nešto, ne znam kako, povrediti time što ćeš reći i neće biti. Ne, nego si ti jedna pičkica koja ne smije da kaže nikome ništa. Nisi smeo meni da kažeš. Šta me gledaš? Nisi smeo meni da kažeš, nisi smeo svojoj mami da kažeš. I to je činjenica. I zato si tu da jesi. Ne, druga ne smeti, druga ti ne hteti. Ti si muško. Ti si muško. I treba da imaš svoj stav. I sam si osuđivao svog brata stav, bio. To je tvoj stav. Sam si svog brata osuđivao sa njegovom stav. Situacijom. Znaš na koga mislim? To je tvoj stav, ne moj stav. Ti si sam ne osuđivao. Ne spominje više moju rodbinu. Znaš? Ti pominješ i pozdravljaš moju mamu. Ne spominje više moju rodbinu, znaš? Ti vrlo dobro znaš. Hoće da veže mozak svima u čvor, znaš? Hoće da veže mozak u čvor. Pa vidiš da jede govna non stop, znaš? Ja ti govorim istinu, ti to vrlo, vrlo, vrlo dobro znaš. Ti odlično znaš da si ti. Vrlo dobro znaš ko, da tvoja porodica zove moju mamu i govore... Ja ne znam kako. Jel govore, jel pravi tvoja porodica probleme, prvo je tvoja porodica pravila probleme na svadbi. Prvo je tvoja porodica pravila probleme na svadbi. A zašto? I uzimala. Si ti narila svoje dupe i htjela da napraviš žurku za sebe i svojih pet drugarica. Da vam bude svira DJ samo pesme koje ti želiš i da vama pet bude do jaja i da svi ostali sede i puše kurac. A nisi tako pričao pre. Šta? E vidiš, to je jadnost. Pa ako sam se dogovorio... Ako si tad čutao meni, onda treba da čutiš i sada.
Ako tad nisi smeo da mi kažeš bilo šta. Tad ti je bilo okej. Okay. Bilo je tako, više nije. Problem u tome što će da me predstavi nešto nekako kao što nisam. Neću više da čutim, boli me kurac. Ja ne predstavim ono da ti jesi, nisi, ja ti govorim situaciju. Alo. Ja ti govorim situaciju. Od kad sam se rodio, do dana današnjeg, nijedan jedini čovjek koji ne zna nije imao lošu reč za mene, znaš? A sad imaju i te kako. Pa zabole me kurac. I te kako imaju. Ako će da mi sude kroz jednu situaciju. Ali meni je nebitno. Meni je bitno kako ja mišljenje imam o tebi. Pa ja ne živim život za druge, ja živim život za sebe. Boli me kurac, ja sam učinio dobro delo sebi, veruj mi, ja sam dobro delo sebi učinio. Čestitam, hvala svaka čast. Čestitkama. Čestitam. Hvala. I ali jebo me si učinio nedelo drugima, a prvenstveno meni. Jebo me dan kad nisam to ranije učinio. Eto. Jebo me dan. Učinio si dobro delo sebi, a meni nedelo. Najbolje delo sebi koje sam mogao da učinim, sam učinio. To što si meni učinio, što si mene ponizio i povredio, ne. To je tebi dobro delo. Ne. To je loše delo. To je loše delo prema drugoj osobi, ali dobro za mene. Prema meni samom. I to je okej, okay, to nije sebično. Nije okej, okay, ja nisam rekao da je to okej. Okay. Nikad ja sebe nisam pravdao. Ja tebi čestitam. Ja sam prvi sebe ovdje ustao i osudio. I rekao da je to prvo nemoralno. Ali ti ošte ne znaš šta si ti uradio. Pa ja ne mogu da verujem koliko ti... Ja ti si trebao da napišeš ovaj scenarij o meni i tebi, jer to je to, ljubav i mržnja. Znači ti kakvu mržnju osjećaš prema meni, to niko ne osjeća. Ali ti te, tako, ja ti sa mržnjom pričaš o meni. Bogom. Ti sa mržnjom mene gledaš. Jebote, ja tebi ovdje, ako ti neko želi dobro u ovoj kući, ja ti ti mene želiš dobro. Na stranu to što sam ja tebi uradio, ali ako neko tebi želi najbolje, ja tebi želim isto što želim sebi, ja veruj mi. Veruj mi. Ja sam čovjek koji si nema, molim te, mi želiš ništa. Ja sam čovjek koji svima želi dobro, ja ne želim nikome zlo. Pa možeš ti da želiš, ne želiš, ali treba da činiš dobra dela, ako a ne da činiš čini nedela. Ako neko čini dobra dela, ja činim dobra. Nemo ja, da meni govoriš koja dobra dela ti činiš, bre. Šta, to što ćeš proderati na prodavca Maxi jer je napao ženu, a s druge strane ćeš da svoju ženu poniziš, povrediš, tako to. I mislim da su to neke... I kako i sam tebe to ponižavala? Time što sam ti govorila da me ne privlačiš kao muškarac zato što sam, nisam te gledala tako jer sam ja bila muška u vezi, a ti si taj koji je ladio jaja kuća i išla rintala. Da, nije nimalo seksualno privlačno to, Slobodane. Ti... Imaš dva metra, bre, ne znaš, sijelicu, ono zavrneš, mi svi aplaudiramo. Znači, tako da nemoj da sereš. Ti vrlo dobro znaš da si lenj. Vrlo dobro znaš da si lenj. Da si neradnik. I za to ima argumenata. Veliki. I ti to vrlo dobro znaš. Napasiš mi se kurca. I muda i ja. E, Slobodane, prekini stvarno. Što tako pričaš? Koji zato. Ti? A zato što nema nijedan argument. Zato, mogu ružno tako je, nemoj to ma tako da mogu radiš, tako da pričam, brate. Ja mogu da radim što ne hoću. Ne možeš tako, ružno je. Boli me kurac, je. Popušiš ružno mi kurac. Eto, za to što si rekla, popušiš Slobodane. Mi kurac. Slobodane, i ti sedi tu. Ne. Sedi tu, šta sad ti glumiš? Odvratno. Šta mi ti glumiš? Odvratno. A boli me bre kurac više, znaš? Jebem li vas ja usta da se jebem. Čestitam. A mršu pičku bre materijom ti. Slobodno ti mene vređe, pa to govori o tebi, ne o meni. Kad nemaš ni jedan argument, ti se tako ponašaš. Jebem mamu ta pičku. Govnara jedna govnjiva, jebem li ti sve u pičku. Ne pušim. Ti si došla da meni živi. Ko me jebo kad sam ti sreo? Jebo me dan kad sam te sreo u pičku. Nema materijom. Argument onda se tako ponašaš. Pričam normalno s njim. Nijednu ružu reći. Mamu.